Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovde su veoma, veoma mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Teška vremena. Isporuka hrane! O, zdravo, gospodine Patuljku! Divan dan! Bog me jeste, dadiljo! Zdravo, Holly. Zdravo, Bene, dođi gore. Gospodin Patuljak je tako fin što nam donosi hranu. Da, šta bismo radili bez svojih patuljaka? Nemam pojma, veličanstvo! Pozdrav, gospodine Patuljku! Nešto ste zaboravili? Ne, pa, da. Pitam se, da li možete danas da nam platite? Da platimo? Da, odavno nam ništa niste platili, dadiljo. O, dobro. Koliko vam dugujemo? 422 zlatnika. To je baš mnogo. Ne brini, Bene, donećemo vam novac. Zar ne, dadiljo? Novac ne raste na drvetu, Holly. Ne? Ne! Raste u čarobnom kovčežiću novca. Ovde je samo jedan zlatnik. Jedan nam je dovoljan. Stavit ću ga u čarobni kovčežić. Zvuči kao kokice. Ne otvaraj poklopac dok se ne završi. Puno je zlatnika! Wow, jel mogu da probam? Dobro. Ispraznit ću kovčežić. A sada, Bene, ubaci zlatnik. Ali nemam ga. Učinila si da nestanu. O, bez zlatnika ne možemo da pravimo novac. Imam dugme. Možda će to da uspe. Opet kao da su kokice. Puno je dugmića. Dadiljo, da li može nešto da se kupi dugmićima? Gospodine Patuljku, da li možemo da vam platimo dugmićima? Ne. Čarobni kovčežić se pokvario? Da, veličanstvo. Iz nekog razloga sada pravi samo dugmić. A treba da platimo gospodinu Patuljku. Ne brini, Holly, sredit ću ovo. Malo mi je neprijatno, ali evo kako stoje stvari. Danas nemamo novca. Nema zašto da vam bude neprijatno, veličanstvo. Stvarno nema. Izvinite i sve... Ne brinite zbog toga. Dobro. Čim nabavite novac, odmah mi javite i vratit ću vam hranu. Zdravo! Zdravo. Imam dobre i loše vesti. A koje su loše vesti? Loše vesti su da nema dobrih vesti. Gospodin Patuljak je odneo doručak. A sve zato što nemamo glupi novac? Čemu služi novac? Nisam sigurna, Holly, ali patuljci ga baš vole. Zar ne možeš da popraviš čarobni kovčežić, tata? Nije pokvaren. Treba nam samo zlatnik da ubacimo unutra. Ko ima jedan? U tome je problem, dragi. Niko nema zlatnik. Pa kako da ga nabavimo? Moj tata dobija zlatnike kad obavi neki posao. Stvarno? Obavi ti neki posao, tata, i zaradi zlatnik. Pa svakako mogu da pokušam. Kakav posao ćeš da radiš, tata? Nisam siguran. Verovatno sam dobar u mnogim stvarima. Ja sam kralj. O, stari, mudri Patuljku, tražim posao. Baš duhovito, veličanstvo. Ne, ozbiljan sam. Treba da zaradim zlatnik. Jasno. Uobičajeno je da se ode na patuljački zavod za nezaposlene i tamo čeka u redu. Ali u vašem slučaju... Ne. Ne želim poseban tretman. Da, gospodaru. Ime? Kralj. Gospodin kralj. Posljednji posao? Kraljevanje. Kraljevanje. Šta znate? Da budem kralj. Trenutno nemamo otvoreno mesto za kralja. Treba nam radnik u fabrici igračaka, ili farmer, ili mornar. O, tata, mornar zvuči najbolje. Da, volim da se vozim brodom. Bićete mornar na našem najnovijem brodu, veličanstvo. To je kralj! Hurra! Danas nisam kralj,
danas sam običan mornar. Ali treba nam kralj da porine novi brod. Dobro onda, na trenutak ću samo biti kralj. Proglašavam brod porinutim. Ura! Sad sam samo običan mornar. Dobro, možete da oribate palubu. Dobro, Odlično to radiš, tata. dosadno je. Zašto da malo ne ubrzamo stvari magijom? Ne, tata, patuljci ne vole magiju. To izgleda zabavno. Hajde da se zamenimo. Naravno, vaše veličanstvo. Ovo je bolje. Baš je zabavno. Ste na desnom boku! Šta je to desni bok? Da li je to na desnoj strani? Udarili smo u stenu! Napustite brod! Zdravo, vaše veličanstvo! Kako napredujete? Vrlo dobro. Ali brod nije bio dovoljno izdržljiv. Imate neki drugi? Možda niste stvoreni da budete mornar, veličanstvo? Koje još poslove mogu da radim, Holly? Da radiš u fabrici igračaka, tata, to je zabavno. To je kralj! Ne, danas nisam kralj, već skromni radnik u fabrici, kao vi. Ali treba nam kralj da proveri igračke. Dobro, bit ću na kratko. Savršena je. Dobro, sad sam običan radnik u fabrici. Šta sada da radim? Pritisnite dugme i pojavit će se smesa. A nešto zanimljivije. Šta kažeš na to da pravim igračke? Ne, vaše veličanstvo. Da bojim? Bolje ne. Da pakujem? Ne, danas ste patuljak za smesu. Odlično, tata. Mislim da sam shvatio ovo. Nemoj da žuriš, tata. Šta? Da požurim? Dobro. Kako se snalazite, veličanstvo? Pačija poplava! Možda niste rođeni za rad u fabrici, veličanstvo? Koji je bio posljednji posao? Posao na farmi, tata. Kralj je došao da otvori naše žetilačke svečanosti. Danas nisam kralj. Ovde sam da radim na farmi. Ali danas je praznik. Ne dok posao nije obavljen. Vi ste kralj. Nazad na posao. Dobro, šta ja da radim? Ovim bundevama je potrebno zalivanje da narastu lepe i velike. Ne rastu. Treba im mnogo vremena kralju Čičak. Nedelje i nedelje. Ajde to da ubrzamo sa malo magije. Ne, tata. Sada će da narastu. To je baš velika bundeva. Još raste. Ne zaustavlja se! Bundeva će da eksplodira! Dobro, ovo je odlično vreme da se završi radni dan. Koliko sam zlatnika danas zaradio? Zato što ste bili mornar, zaradili ste 1 zlatnik. Ali potopili ste brod, pa ga uzimam nazad. Za rad u fabrici zaradili ste 1 zlatnik. Ali izazvali ste patko poplavu, pa ga uzimam nazad. A za rad na farmi zaradili ste 1 zlatnik. Ali bundeva je eksplodirala zbog vas, pa ga uzimam nazad. Ali treba mi zlatnik. Pa ništa, vratit ću se ovamo sutra ujutru. Evo vam 1 zlatnik da se sutra ne vratite na posao. 1 zlatnik. Sam sam ga zaradio. Bravo, dragi! Da ga tutnemo u čarobnikov čežić. Opet kao da su kokice. I puna je zlatnika. Opet smo bogati. Ura! Bravo, tata. Danas si se baš naradio. Bilo je zabavno. Pa, odoh. Ne želim da zakasnim. Gde to ideš, tata? Nazad na posao. Odlučio sam da radim i uveče. Ali ne treba nam više novac. Rad je mnogo više od običnog novca. Potreban sam patuljcima. Veličanstvo, potrebni ste nam. Vidiš? Želimo da opet budete naš kralj. Ali kralj ne radi. Jer želim da budem koristan. Kralj jeste koristan. Treba nam kralj da porine patuljački brod.
Istina, danas si porinuo jedan patuljački brod, mada se ga kasnije i potopio. Ne bismo mogli da pravimo igračke da ih kralj ne proverava. A najvažnije od svega, kralj treba da otvori naše žetelačke svečanosti. Jasno. Pa, u tom slučaju, neka žetelačke svečanosti počnu. Možda ja i nisam tako loš kralj. Mislim da si gotovo najbolji u tom poslu. Stvarno? A šta radim najbolje? To što si tata!